I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo balkanske pjesme. Hej ljudi, samo želim da vam kažem da morate ostaviti subscribe. Idemo što prije do 100.000, hajmo, svi subscribe i like. A budale bože, ali poslušajte ga sve što je rekao, idemo do 100.000. Nadam se da tata spava. Opa sine, uranio si, vidiš ti koliko je sati? Rano jutro 4:30. Vidim, pijan si ko leta. Kloni se, piće me dotuklo, svašta pio sam. Ma šta si pio? Malo viski, malo Coca-Cola. Joj, sad ćete istuć pred svima. Stani malo, nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako. Ma šta nemoj? Baš je sladak kad si ljud, više sreće drugi put. Joj, mrš tamo u sobu, odmah, mrš. Daj mi reci, gdje ćeš ići sad kad završi ova karantena? Malo Frankfurt, malo Beč, malo London, trošim keš. Budva noća, sutra Rim, opet slavim kao king. Mama, možeš mi dati malo para, idem u grad. Evo ti sine, izvoli. Ne vjerujem to što vidim, to što čujem. Mene baš zanima šta si ti radila prije ove karantene. Svaki dan po kafićima, pijem kafu sa mladićima, po puticima vučam se, po 100 puta presvučam se. Sjo male, a šta sad radiš? Smaramo, da nam prođe vreme, dosadno, kad nemamo probleme. Šta ima? Evo dobro sam da kažem, Možeš li mi reći kako se zoveš? nemam ime ni prezime. Moram ti priznati, stvarno si lijepa. Oh, hvala gospodine, thank you very much. Daj mi reci, šta radiš večeras? Večeras mi se ne spava i nemam neki plan. Pa mogli smo onda ti i ja večeras na piće, ha? Ne znam da bi valjalo. Znaš li ti, curo, da ja vozim BMW? Ti si ona što mi treba. Hajde, hoćeš mi dati svoj broj? Nisi moj tip, neću da te lažem, tražiš moj broj, zini da ti kažem. Hej, čao, curo, možemo se upoznati? Ali mali, nisi ti moj tip. Morat ćeš još da rasteš pa da priđeš mi. Gdje ti sine, reci svom ocu, imaš ti curu, kakva je? Ona prerija je prava, zgodna riba, boli glava, dugi nokti, kosa plava, našminkana i kad spava, mirisna i doterana, garderoba markirana, muških želja ispunjena.